Koliko janjaca ili... Daj tamo na pastavi rođe. Dobro. Evo go. Da bi mogao to, kad nema ni... Bogu, da utražamo milost i blagodat od Gospoda Boga našega. Izvolite tamo potrudite se sa krenom rakijicom i ono što Bog dao. Sretni i badnji večer šamput svima vama i vašima na domu. Evo vrati si. A, Živka, ti ćeš vino, daj da Živku vino. Sam ti rekao se da budka sada ti ne vrti.